Pa je li, Saveta, što to tako divno miriše, a? Sirovi oslić. O, pa daj onda da ga udesimo da još lepše zamiriše. Pa i sad. A što si ti tako lepo raspoložen, a? Eto. Mora da ona manekenkica nije stala na limunadi, a? Je li uspela da prizaloga i neki od tvojih specijaliteta? Ti dala 5 zvezdice? Dala je. Samo nismo ni stigli do večere. Znači Ana. Nije Ana, nego Marina. Znam ja kako se ona zove, nego je Ana skraćenica od anoreksija. Rešio sam da se uopšte ne opterećuje. Ako neće da jede, ne mora. Pa možemo da uživamo na toliko drugih načina, jel' tako? Ajde smisli neki način za ovog oslića. Za koga spremaš večeru? Za moju seku Ljubicu. Za seka Ljubicu? E pa u tom slučaju, probaj ovo. To. Pa možeš i ovo. Pa ne da probaš, nego da probaš da staviš u video. E, pa nije ovo loša fora sa papričicama, znaš? Mislim, kod me devojke zafrkavaju da im da malo da prigrizu, a? Čih, probaj me nekako da nateraš da nešto zagrize. Pa ona je zagrizla na moj šarm, je li, Saveta? Ajde, popi to. Halo. Halo? Je. Izvinite, izgleda sam pogrešila. Ja sam Ljubice. A ti si Krofnice. Pa šta ja to čujem, jel ti to malo? Ili sam ja opsednuta sa... Opsednuta si. Pa što onda dahćeš u slušalicu? Pa ćao, Ljubice. Jao, opet, ono, vi kuhinski perverznjaci, dahćete samo dok gledate čureće trtice. Bože, kakvi nastrani ljudi šetaju. Pa nemoj tako, Ljubice. Pa svi znamo da i ti voliš da mazneš neko živinče. Ali meni ne treba rerna da ga ispečem. Da, da, znamo. Dovoljno si vrela. Krofnice. Kako mi se obraća ovaj tvoj paprikar? Pa to bre nema poštovanja prema jednoj starijoj, prema jednoj ženi kao što sam ja. Izvini, Ljubice, evo, potrudit ću se da budem džentlmen. Slušaj, za tebe sam samo Ica. I uopšte mi se ne dopadaš. Jel ti to možeš da ukapijem? Pa što si tako? Evo, ja se baš trudim da pomognem Elisaveti, da ti spremi jednu lepu večeru, a ti tako. I posle, na kraju, ja ne pristojam. E, ja neću s tom da razgovaram. Krofnice, slušaj, dušo, u tvojim godinama ja sam vikala dole si se drži. A ti ni kecelju ne možeš da skineš. Kad te čovjek vidi u tim flekavim haljinama, mora da zakolute očima. Je li Saveta, jel me čuješ? Na kolutiće. Jel me čuješ, dolazim večeras da te izvučem iz kuhinje. Taj tvoj paprikar ometa razvoj tvoje seksualne persone. Jo, Ljubice, vodim ja sama brigu o tome. Pusti ti moje dahtanje i ćurku. Šta kažeš? Kaže, vodim te večeras, Ljubice, na smokvin list žurku. Je li to onaj maskemba? Pa da, dobro. U suštini ti ne treba maska. Što ne kažeš odmah? Idem da se nauljem malo. Paprikaru? A? Paprikaru, imaš ti taj smokvin list u svom špajzu? Vi perverznjaci i to sigurno gajite. Pa naravno, imam dva. E, dolazim odmah. Vidi, Saveta, ovo ti je super protiv paprike. Ajde, uzmi malo. Evo ga. Pastićeš mi za ovo. Pa zar već nisi? Nego, slušaj,
Slagao sam Ljubicu. Znaš, nemam smokvin list. Pa sam mislio... Evo ga. Šta misliš? Pa stavi još malo, vidiš. Krofnice, otvaraj, umirem od gladi. Jel to Ostlić? Osjećam da je u prizemlju. Stižem! Stižem!